Glumački par Ana Sofrenović i Dragan Mićanović bili su u braku punih 13 godina, a važili su za skladan par koji se zabavljao godinama pre venčanja. Razveli su se 2011. godine, ali su ostali u dobrim odnosima najpre zbog njihove dve ćerke Ive i Lene. Ipak, Ana Sofrenović nije krila da joj je sve ovo veoma teško palo, te je nakon razvoda bila u depresiji. To je ona vrsta problema gde spolja delujete potpuno zdravo, a iznutra ste na trenutke potpuno paralisani. Nikome ne bih poželela ta osjećanja. Nažalost, znam mnogo ljudi koje taj problem izuzetno tišti jer ih troši, oduzima im energiju, pažnju. Otvoreno je govorila Ana Sofrenović o tome kako je sama istakla najtežem periodu u životu. Možda je najgori aspekt depresije taj što ima tendenciju da vas odvaja od ljudi jer imate stalnu potrebu da se sklanjate i krijete od sramote što ne umete bolje da se nosite i sumnjate u sve oko sebe, a u sebe najviše. Presudan trenutak za njeno ozdravljenje bio je kada je shvatila da ukoliko ne preduzme ozbiljne mere, neće moći da nastavi dalje ni u jednom segmentu života. Čim sam tu odluku donela i preduzela prave korake, sve je bilo drugačije, rekla je Ana. U zavisnosti od raznih pritisaka sa kojima sam se susretala u životu, odlazila sam ređe ili češće kod psihoterapeuta. Nijednu veću odluku nisam donela bez konsultacije, između ostalog i sa svojim terapeutom. To mi je izuzetno pomoglo kako u privatnom, tako i u poslovnom životu. Kasnije, kada sam se nosila i sa depresijom i anksioznošću, shvatila sam koliko mi je dragocena bila psihoterapija koja mi je na razne načine približila problem i pomogla mi da osvestim mehanizme u sebi koji su mi otežavali život, ispričala je u intervju Ana Sofrenović, koja je prva među javnim ličnostima progovorila o mentalnom zdravlju.